Voldo, sedimo kod tebe u ateljevu. Zašto ovaj prostor? Mislim, nekako je verovatno logično, ali zašto? Pa, ne znam, tu sam svaki dan, po ceo dan, ne znam gde je drugo, gde smo išli. Mislim, postoje još razne mesta, ali nekako mi je ovdje naj... barem se ovdje najprijatnije osjećam. Ali ovo je prostor na trudbenika. Kakav odnos imaš prema značenju te reči? Jel se osjećaš kao trudbenik dok radiš ovdje? Ponekad, da. Mislim, kao kažem, prostor ima svoju neku istoriju i tako dalje i znači mi što sam u toj vrsti prostoru, u takvom nekom prostoru. Mislim, kao kažem, tu sam već skoro 10 godina, ne u ovom konkretno ovom prostoru, ali u tim nekim, da kažem, u ovoj zgradi. I pratio sam proces nestajanja tog giganta jugoslovenskog, kako kažem, dakle, od trenutka kad sam ovaj, kad su oni počeli da iznajmuju taj prostor, kad sam ovde došao, pa ovaj, dok je Cilana još uvek radila, dok je postala proizvodnja, ovaj, tu preko puta, gde su radile peće, gde su pekle cigle, pa do danas kad više ništa ne postoji u tom smislu, gde se kompletno čitava fabrika sada renta za razne neke šta znam, radionice i tako da. Ima i, no da, radionica, ima umetnika, je li to sad ta džentrifikacija koju se radujemo ili misliš da je ovo sad neki novi kreativni hub ili je ovo pa, sad jedna tužna priča? S obzirom da nije blizu centru grada, sumnjam da će nekad biti to neka, da kažem, mnogo popularna destinacija za, ne znam, neki Beograd na Vodi, tako nešto, ali mislim, nije to ništa novo, dakle, to su neki prostori, te industrije koje više ne postoje, koji sada stoje kao nekakve ljušture i dok se čeka taj trenutak kad će verovatno bageri se ovo sruše, to se iznajmljuje za jeftine pare, a onda tu uvek dođu, ne znam, autolimari, umetnici i tako dalje. Mislim, pitam te sve ovo zato što mi se čini da, bez obzira što ti sad kao malo praviš neki otklon, zapravo to sve ima veze sa ovim čime se ti baviš. Završio si Fakultet primenjenih umetnosti, ali si posle išao na doktorske iz teorije umetnosti i medija. Jeste. A zašto na teoriju? Pa, mislim, nije to bilo, to je bio isto neki proces, kada sam završio fakultet, imao sam neki period od par godina kada mi je bukvalno trebalo da se malo otrgnem jer sam pre fakulteta završio i srednju umetničku školu u Nišu gde sam onako naučen da budete taj veliki muškarac, slikar, umetnik, jel? Mm. I onda ti je potrebno neko vreme da se malo otrgneš od toga i u tih par godina čekanja i razmišljanja i tako dalje se pojavila ta ideja da bi možda bilo zgodno da budem u stanju da sam napišem tekst o tome što radim. I onda sam se upisao na te postdiplomske studije na Univerzitetu umetnosti i to je bio taj odsek za teoriju umetnosti i medije. Imao sam sreću, bila super grupa na tim doktorskim studijima i tamo smo upoznali razne ljude i u tom nekom trenutku, u tom periodu zapravo je i počela da rada ta, da kažem, grupa Četvrlica Omarski, Svenica Utomić, i da sam krenuo da dolazim na te njihove sastavke. A to je opet negde bilo u skladu sa nekim mojim, ne kažem interesovanjima, ali nekim unutrašnjim, da kažem, instinktima ili već kako god. Ta grupa Četiri lica Omarske je zanimljiva i značajna zato što se nekako bavi
između politike, teorije i umetnosti. A kako bih rekla, ako smo u domenu politike, istorije, odgovornosti, pomirenja, onda smo u domenu nekih činjenica, a kad smo u domenu umetnosti, onda smo u domenu često reinterpretacije tih činjenica i zato je ta grupa bila neobična. Šta je za tebe taj rad značio i mislim, zašto je uopšte Omarska bila tema? Znaš kako, mislim, ja nisam osnovao grupu, dakle, grupa je osnovao Milica Tomić, da ona možda zna bolje zašto je u samom startu njoj bilo značajno da se bavi Omarskom, jel? A kako kažem, iz mog nekog ugla isto tako bilo značajno da, u smislu da je to nešto čemu apsolutno ne znam ništa u tom trenutku, a da osjećam da nosi neki snažan potencijal koji možda smo privlače sa druge strane. Pa, mislim, zato sam i krenula razgovor odatle, zato što mi se čini da tu u stvari počinju i, kako bih rekla, postupci neki i način na koji se i dan danas baviš, a i ta veza između umetničkog i političkog. Kako neko ko je ipak bio mlad, ti si 81. godište, kada su se dešavali ratovi, znači nisi, ne znam, nije tvoja generacija išla u rat. Odakle dođe to interesovanje za te teme? Kao kažem, svi smo odrastali u tom periodu i bez obzira što sam ja odrastao u jednom malom gradu, u centru Srbije, gde moji roditelji nikad nisu, moj otac nikad nije bio pozvan da učestvuju u ratu. Dakle, nemam to neko, tu vrstu iskustva, ali mislim da to nije presudno, to jeste značajno, mislim, ali to nije presudno, bar meni danas, jer mi svi imamo neko znanje o nečem što se dešavalo u prošlosti, a meni je bilo od uvek interesantno i značajno da vidim te su reference tog našeg znanja, odakle to naše znanje potiče. Dobro, govoriš kao da je sad to ništa i kao da se svi bave tim temama i kao da je to najnormalnija stvar, ali mislim, znamo da nije, pa eto, insistiram na tome. Zašto ta potreba za kopanjem po istoriji, ili skoroj istoriji, ili za ulazak u tu prošlost koja je u principu traumatično mesto za nas? Mislim sad da se vratimo na nas, dakle, to kada sam krenuo da se bavim uopšte studijama sećanja, kada je krenuo to sve da me interesuje, kada sam krenuo čitam neke autore i tako dalje, a sa druge strane, pošto kako kažem, delujem u tom nekom polju savremenog izvora umetnosti. Po mom mišljenju, dakle, meni je zaista neverovatno da se baviš teorijom sećanja ili uopšte istorijom, a da neki delovi istorije jednostavno ne razmatraš, ne uzimaš u razmatranje. Tako da meni, ja nemam tu dilemu da li se neko, zašto se, mislim, ja ne znam zašto se svi istoričari ne bave tim potisnutim delovima istorije, s jedne strane, ali sa druge strane je to vrlo lako objašnjeno, da ti imaš situaciju u kojoj svaka, da kažemo, zvanična ideologija u datom trenutku ima neku ideju da stvori jedan jedinstveni narativ o tome šta se i na koji način desilo i u tom procesu stvaranja tih, da kažemo, zvaničnih istorijskih narativa, nacionalnih. Postoje delovi istorije koji nisu tako slavni, koji se ne uklapaju tako lako, jel? I zato on je bio i isključen iz te zvanične istorije. E sad, mislim da tu dolazi na scenu savremena umetnost koja ima tu neku mogućnost da sve te delove koji su isključeni vrati nazad u razmatranje. I to je ono što ja negdje pokušam da radim i što mene negdje interesuje, pre svega. I to je jako zanimljivo, zato što mi živimo u vreme te kao postistine i pitanje istorije je takođe jedno pitanje koje se stalno razmatra, mislim, filozofski. I Buden često govori kako je, recimo, danas istorija u stvari istorija nekog subjektivnog sećanja i kako nema jedinog narativa istorijskog. A ti se baviš uvek arhivima i uvek zapravo radiš sa, mislim, onim što bi bar trebalo da zovemo čvrsto dokazanim činjenicama. Izvlačiš ih napolje i, mislim, zapravo to tvoje, kako kažem, tvoj rad nije rekonstruisanje istorije, zato što je to, mislim,
više nekako izvlačenje na videlo. I čini mi se da, da je postupak neobičan utoliko što je ti zapravo radiš kao neki kustos. Biraš neke delove i stavljaš ih eventualno u neki novi kontekst. To nije nešto što je sad epohalno novo. To je jednostavno situacija u kojoj u nekim sredinama koje su proživjele određene traumatične, da kažem, vrlo opšte ovaj, prošlosti, dakle, postoje svi ti odbačeni delovi koji oni jesu možda isključeni iz javnog diskusa, ali oni dalje postoje. Postoje arhivi koji kriju određene stvari u kojima se nalaze konkretni dokazi šta se i na koji način desilo. Ako postoje neki deo istorije koji je problematičan, o kome se danas diskutuje i postoje razna neka negodovanja, mislim da svako manje više može da sazna šta se desilo, jer postoji niz dokaza u raznim arhivima, čak i nekim konkretnim, dakle, pravno-birokratskim, kao što su, ne znam, neki arhivi raznih nekakvih sudova pred kojima se vodili postupci za neke stvari koje su dešavali i tako dalje. Sa druge strane, svaki arhiv je veoma, mislim, arhiv kao skup tih nekakvih artefakata, jel, je u potpunosti mrtav sve do trenutka dok neko ne oživi njegov sadržaj, u smislu da makar da krene da nešto pretraže u tom arhivu. I zato to uvek bude neka vrsta opasnosti društvene, kad god se pojavi neko ko nešto sad krene da kopa po tim nekim tragovima, to je sad nešto tu sad neka nelagode, jel? Ali sa druge strane, to je trenutak koji je za mene iznad svega političan. To je trenutak kada se dešava politika, da ti kreneš da dovodiš u pitanje neke ustaljene norme, neke stvari zbog kojih se ne diskutuje više, koje su jednostavno se uzimaju zdravo za gotovo. To je trenutak kada se dešava taj neki društveni antagonizam i kada ti kreneš malo da menjaš te ustaljene norme. E sad što se mene tiče, dakle, i kako taj postupak izgleda, ja sam krenuo neke, da kažem, banalne arhive dnevne štampe, koja mi je zapravo bila jedna dostupna u tom trenutku, pa sad imam pristup nekim uzbiljnim arhivima, kao što, ne znam, arhiv kaže tribunala, gde je pretražio neke konkretne slučajeve. Ajde da se vratimo na te novine, zato što je to nekakav bio breakthrough tvoj. Mi smo se upoznali na Oktobarskom salonu 2012. u zgradi Geozavoda, je li danas Beogradu na vodi. I tu si izložio te svoje te novine, koje su tada mi izgledale kao da su te strane izmišljene. I potpuno mi je bilo nevjerovatno, a znam da nisam jedina zapravo to i jeste to kako ta tvoja umetnost dela na ljude. Potpuno mi je bilo nevjerovatno da smo to živali i smatrali, neću kažem normalnim, ali bili naviknuti na taj govor, na taj način, na takvu stvarnost. Mislim, danas živimo u vreme koje je verovatno još agresivnije što se toga tiče u tom nekom medijskom smislu, pa bi verovatno za 3-4 godine ili 10 precrtavanje današnjih medija, koje sad ne znam kako bi izgledalo, bilo još zanimljivije. Ali šta, kako si odlučio šta će biti ta prva tema? I kako si onda gradio, jer nisi se bavio samo tim jednim slučajem, nego si se bavio i onim što je, kako kaže, dnevni život oko toga. A prva neka tema je bila zapravo, se to desilo u tom nekom trenutku, čitavite priče oko četiri lica omaske, gde sam ja u stvari hteo da sad kao izvan tog nekog grupnog rada, pa onda da sam nešto možda istražim i da vidim na koji način su, recimo, domaći mediji pisali o svim tim stvarima koji se dešavaju u avgustu 1992. u zapadnoj Bosni. I to je tako krenulo, dakle, ja sam jednostavno hteo da prvo vidim kako se ja toga sećam, pošto se rekao sam bio tada mali, da nisam tom učestvovao, što je jedno tačno, da stvarno se ne sećaš. Ali svakako da imam neko znanje o tome. I meni je bilo interesantno i značajno da vidim gde se to znanje, na šta ja referišem kad pričam o tom delu.
I taj prvi arhiv je bio arhiv dnevne štampe, tako ja sam krenuo da odlazim na biblioteku na dnevnom nivou i da jednostavno čitam sve te neke, poručio bih, ne znam, Politiku i Avgust 92. I onda sam krenuo da čitam šta se to napisalo, mislim, bez neke jasne ideje šta bi, na koji način bi se tim materijalom radio. Dakle, sve ovo je došlo kasnije kao kroz neki proces promišljenja šta sad dajem sa svim tim skeniranim stranicama koje sam skupljao manično u tim arhivima i pravio neki svoj arhiv sa svom tom medijskom građama, ali nisam baš imao neku jasnu ideju šta ću s tim da radim. Koliko danas, posle, evo, koliko, 7-8 godina, 10, koliko imaš tih radova vezanih za novinsku štampu? Pa to još, ja još uvek to radim. Dakle, ne, ne, znam da radiš, ali sad ne, su to već desetine. Pa to su stotine. Stotine. Jer sam kasnije krenuo da pretražujem i neke strane arhive koje postoje određeni datumi koje pratim i kada god imam priliku da neki, dođem do nekog arhiva gde se nalazi nešto vezano za to, ja to vrlo i dalje pasionirano prikupim sve te članke i zapravo radim to što radim i to je kao neka vrsta, ne znam ni ja koliko će to trajati, ali još uvek me to uzbuđuje da radim na prvom mestu. Još uvijek mi je interesantno da vidim jednu istu fotografiju u tri različita konteksta, na tri različita jezika koja negde govori o istoj stvari, ali poprilično drugačije. Ajde reci nešto o samom tom postupku koji je, čini mi se, u sebi sadrži, mislim, nije samo estetski, nego ima razne neke nivoe. Taj sam proces čitanja mi je bio zaista značajan i ono što sam hteo jeste, na primjer, rad u kome bi taj proces na neki način učinio vidljivim. I napravio sam pa neki probak gde sam krenuo da to jednostavno ispisujem ponovo, dakle, slovo po slovo, reč po reč, rečenicu po rečenicu, dakle, čitao taj sadržaj sa nekom idejom da sve to što sam ja čitao i što je meni bilo značajno, na neki način pojačan i da ono što je bilo zgodno jeste što postoji taj neki ostatak tog nekog procesa ispisivanja koji je vidljiv, to može da se pokaže u formi crteža. Ali, izvini što te prekidam, kada to prepisuješ, jel na neki način proživljavaš taj čitav, to što si čitao ponovo, ili ti to postane nekako apstraktno? Da li, mislim, ono, da li ima onog momenta kada u školi te nešto kazne, pa kao sad treba da ispišeš nešto milion puta kao kazne, da si osjećao? Meni je više značajno na nivou tog medija koji je crtež, koji u nekom tradicionalnom smislu ti sediš u ateljevu, pustiš, ne znam, muziku, vi sad je to neki kreativni ili, ne znam, nekakav proces kroz koji ti prolaziš, pa nešto stvaraš i tako dalje. A ovo je, mislim, u ovom procesu je sve to obrnuto, dakle, taj ti kad uzmeš da nešto prepisuješ, a ako nisi 100% u tom tekstu koji prepisuješ, onda kreneš da praviš nekakve greške. I to je značajno ako uzmeš u obzir sadržaj tih tekstova koje čitaš, dakle, u tom smislu, ako nešto što čitaš je uznemirujuće na neki način, dakle, kad kreneš da ga ponovno ispisuješ, prepisuješ, to je još jači taj trenutak. Dakle, to je više kao neki proces nekakvog varenja tog materijala i sa jedne strane, sa druge strane, neki moje, da kažem, neko razračunavanje sa svim tim stvarima koje jednostavno u nekom trenutku kada sam se tim stvarima bavio nisu bile deo neke javne sfere, a mnogi od tih stvari dan danas to nisu. Tu postoji još jedan taj moment koji mi se čini da je jako lepa metafora te, kako bih rekla, resavske škole, to da prepisivanjem se prenosi neko znanje. Prepisivačka škola. Da sad ti kada, da to ima i neke druge značenje danas, ali da to, tim prepisivanjem u stvari i ono o čemu si malo prepričao, da kao umetnost mora biti lepa i da ti sad mi stvaramo neke objekte koji imaju neku estetsku i dekorativnu vrednost, gde slika govori više od 1000 reči, a onda ta tvoja slika zapravo ima i 1000 reči. I kakav je taj susret publike sa, kako bih rekla, sa tim materijalom?
i šta se neočekivano desi u tom susretu. To je isto nekako zgodno i mislim da danas u ovom vremenu opšte digitalizacije i masovne proizvodnje digitalne slike, taj medij koji je toliko nekako arhaičan i star kao što je crtež, ima neki subverzivni karakter, tako kažem, dakle on ima u smislu da ti crteži, koliko sam ja primetio, privuku, ne znam, često posmatrača svojom tom nekom lirskom lepotom, akvarela ili šta ja znam kako god već, a onda sadržaj bude isporučen nekom drugom nivou. I to je ono što je meni jako značajno i to je ono kako zapravo ideologija funkcioniše, ako ćemo otići serijski, dakle taj proces ideološke interpelacije, gde vi onog trenutka kad mislite da niste u ideologiji, vi ste zapravo najviše od neke ideologije i to je ono što mediji zapravo rade, na koje ja često referišem, dakle oni vas uvuku nekim sadržajima da vi apsolutno niste svesni šta vam se isporučuje kao neki krajnji ishod. Dakle, ja sam koristio te medijske arhive, a sa druge strane, taj moj postupak je imao tu istu, kako kažem, logiku koju mediji imaju, samo što je bila okrenuta za u potpuno drugom pravcu. Ovo o čemu si malo prepričao, čini mi se da si najviše postigao, sad nas preskačamo neke od radova u uznemirenom tlu, jer tu si zapravo na toj jednoj veličanstvenoj službi u Eustar galeriji izložio te jako velike pejzaže, crveno-bele pejzaže, koji su na prvi pogled zaista to pejzaži, možda neobično izabrani zato što predstavljaju najčešće neko šiblje ili neku stazu, a ne sad, kako kažem, zalazak sunca, ali kao pejzaži. A pored njih si izložio jako delikatne crteže nekog bilja, cveća, i postavio si u prostoru mesto, ligištule, da može da se sedne i da se uživa u tom pejzažu. A da zapravo u pozadini te priče su u stvari neka mesta zločina. Zapravo sam u jednom trenutku dobio potpuni pristup toj arhivi Haškog tribunala, gde sam krenuo da pretražujem različite slučajeve, što je dan danas radim. I u jednom trenutku sam krenuo da bukvalno nailazim na te nizove fotografija različitih pejzaža koji su fantastični, dakle. I dakle, to je kao skup fotografija na koje naiđeš, za koje ne znaš o čemu se radi, ali onda kad kreneš dalje i dublje da istražiš te foldere, onda vidiš da tu, da su to zapravo i te fotografije su nastale kao deo istražnog postupka. Ako se pretpostavlja da se na nekom mestu, u nekom prostoru desio ili neki zločin ili da tu ima nečega što bi trebalo istražiti, sud šalje timove fotografa, forenzičkih fotografa koji fotografišu te prostore. Dakle, to je gomila zaista tih fotografija koje na prvi pogled ne znaš o čemu se tu radi. I to je meni bilo zanimljivo, dakle, taj odnos između te slike koja te na neki način privuče, a onda taj sadržaj koji zapravo moraš sam nekako da ga istražiš. Što se tiče tih cvetova, dakle, ja sam u jednom trenutku sa prijateljima otišao, sveli smo na auto i otišli smo da vidimo taj prostor Tomašice, to je u tom trenutku i bila najveća masovna grobnica koja je pronađena u Bosni i nakon što se sad ta ekshumacija završila i tako dalje, mi smo sveli u auto i otišli smo da to vidimo iz neke, ne znam nijaka, iznatiželje i to je tako kako je Bosna lepa kako jeste, prolazi se kroz nekakvu šumu, naiđe se na jedan, kako kažem, proplanak koji zaista prelep i na svetu proplanka je tako jedna velika rupa. Sad, pošto je zemljište od te gline u tom kraju, ono ne može da apsorbuje vodu i to se od kišnice već pretvorilo u neku vrstu plomenih jezera. I ceo taj prostor je bio iz nekog razloga obrastao tim nekakvim cvetovima. Znači, roje je onako, mislim, ti vidiš da se tu nešto desilo, vidiš te tragove, to kopanje, tako dalje. Ali ako nemaš neko predznanje, apsolutno nemaš pojma šta je tu bilo i na koji način i šta se tu desilo i tako dalje. I onda kad sam se, ja sam tu pravio nekakve
fotografije i bio sam s jednom grupom ljudi i tu smo i pričali o tome i tako dalje. Ali onda kad sam se vratio, ostala mi je urezana ta slika tih cvetova. Pa pošto je na toj izložbi bila gomila tih velikih crno-belih pejzaža, onda sam napravio jedan niz tih, tih akvarela gde u stvari sam se trudio da se setim šta je to što sam tamo vidio. I to nam nekako, kako kažem, vraća nas na Hannu Arendt i Badavno za zla, koja čini mi se u ovome čime se ti baviš nešto što stalno stoji u pozadini nikako. Pa jeste, ali mislim, osim toga, ovaj, tu postoji taj moment gde smo mi zaista na novim prostorima godinama bili suočeni sa tim prikazivanjem različitog dokaznog materijala, različitih dokaza sa upiranjem prstom, ko je šta uradio, na koji način. A da zapravo smo potpuno izgubili negde kao društvo mogućnost da možda ponudimo ljudima da oni sami interpretiraju na svoj neki način, u skladu sa nekim svojim, da kažem, svojom etikom, sa nekim svojim znanjem, intelektualnim sposobnostima, da sami upišu to neko značenje. I to je, u jednom trenutku sam naletao na tu knjigu Didija Hubermana koji piše o četiri slike iz Auschwitza i postavlja pitanje da li su nam te slike potrebne ukoliko želimo da verujemo da se zapravo Holokaust desio. On kaže da to apsolutno, te fotografije same po sebi govore puno, ali u isto vreme ne govore ništa, jer dokaz je za one koji ne veruju. Oni koji veruju njima nije potreban dokaz, dakle oni će morati da zamisle šta se na koji način desilo. I to je u stvari bila neka inicijalna ideja čitave te izložbe, dakle, da li te fotografije na koje sam ja poprilično slučajno naletao, imaju neku mogućnost da pokrenu proces imaginacije i da zapravo postave više pitanje da li se nešto na tim prostorima desilo, šta se desilo. Ajde da u stvari pričamo o tome šta je za tebe umetnost danas, šta je za tebe savremena umetnost, zašto se time baviš, šta je to sad kao te neke tvoje teme, jesu to sad, ću namjerno da kažem, istina, odgovornost, pomirenje, ali nije tako, mislim, šta je to što te u stvari pokreće, zašto si umetnik? Pa ne znam, to je stvarno komplikovano pitanje, ja za sad ovdje na koji način mogu da odgovorim, ali ako insistiraš na tim temama na kojima ja insistiram, to je verovatno pitanje etike i neke, da kažem, nekog intelektualnog angažmana u periodu kada jednostavno neke stvari su problematične. Mislim, to je, da kažem, ne samo umetnosti, nego bilo kojoj sferi, drugoj sferi društvenog života. Dakle, danas imamo situaciju da mnoge stvari nekako promiču, a retki su, da kažem, ljudi koji su spremni da rizikuju. Evo, ne znam, ja uvek volim da se vratim na Emila Zolu i na tu čuvenu Dreyfusovu aferu, gde je čovjek koji je bio na vrhuncu svoje intelektualne karijere, stao u odbranu ne samo Dreyfusa, nego čitave te, da kažem, ideje koje ta stvar nosi, zbog čega je morao da, zbog čega je bio osuđen, dakle, u Francuskoj na zatvorsku kaznu i morao da odu u Englesku, dakle, u trenutku kada je bio na vrhuncu svoje karijere. Dakle, meni je to negde neki trenutak koji je nekako logičan, jel? Dakle, postoje neke stvari koje su problematične, jednostavno uvijek će biti ljudi koji se tim stvarima baviti. Ali kada se nešto, pošto postoji, mnogi ljudi smatraju da umetnost ne treba se bavi politikom i da umetnost... Čekaj da te pitam, čekaj. Znači, koja je razlika i postoji taj pogrdni termin artivizam, kada si kao i aktivista i umetnik? Koja je razlika za tebe između aktivizma i umetnosti i da li, mislim, je ima ili misliš da to u stvari nema veze? Pa, mislim, ima. To je sad, prvo, savremena umetnost je, kako kažem, dosta širok i elastičan pojam, kao što i politika isto je elastičan i širok pojam.
ali činjenica je da se politika danas više ne dešava tamo gde se očekuje da se ona dešava, nego se dešava negde na nekoj margini društvene, dakle u nekim bivšim fabrikama ili već na nekim blogovima koje posećuje veoma mali broj ljudi. Dakle, to su negde mesta globalno gledano gde se stvari dešavaju, a dok je zapravo sam centar danas već u potpunosti isto tako globalno radi samo neku agenturu za neki krupni privatni kapital i to je jedini i osnovni razlog zašto sve to postoji. Znači, kao država je danas u potpunosti u toj službi. Tako, mislim, ja uopšte nisam u stanju napraviti neku razliku sad kao ja kao umetnik sam nešto drugačiji od, ne znam, vozača 10 autobusa, jer mislim da ja isto tako imam neku svoju etiku koju mi je vođen i ko zna šta radi u slobodno vreme, na koji način i kako se odnosi sa nekim stvarima koje ga okružuju u svakodnevno. Ne, ja sam potpuno slažen sa tobom i mislim da je jako... Kad pričamo o mistifikaciji umetnosti, mislim da je ovo baš trenutak kada to može biti treba da se demistifikuje. Šta je sad tu pitanje? Često se govori o tome kako umetnost zapravo nema nikakav značaj upravo zato što je to jedino preostalo polje slobode, jer zapravo je to polje u kome smeš da kažeš sve, pa si zaštićen i samim tim, kako kažem, nema dometi značaj. Nije to potpuno polje slobode, isto tako, mislim, i ti kao umetnik, ako se baviš određenim temama, snosit ćeš svakako određene reperkusije tog umetničkog sistema, dakle, bit ćeš recimo odbačen iz nekih, da kažem, zvaničnih tokova, iz velikih muzejskih postavki i tako dalje, ili nećeš. Ovo je sad dobar šlagvort zato što smo mi ovaj razgovor imali pre nekoliko godina kada si ti bio u užem izboru za našeg predstavnika na Venecijanskom bijenalu i ja sam smatrala da ne treba da budeš izabran iako sam bila u komisiji zato što bi to slalo poruku da smo mi zdravije društvo nego što jesmo. Mislim, prvo nemam neki poseban stav o tom bijenalu gde mislim da to jeste značajno, ali način na koji se umetnici tamo predstavljaju u velikoj većini slučajeva je poprilično onako, da sad ne zalazim na to, ali oslikava neku zvaničnu ideologiju uglavnom. Taj moj predlog za to bijenale je bio takav da ja ne znam da li mogu da prođe ili nije, on nije prošao, ali ja nisam nikad ni razmišljao o tome, dok ja sam bio u situaciji da kroz taj konkurs napravim jedan potpuno novi rad i ja taj rad još uvijek imam, još uvijek nisam nigde pokazao, ali meni je to bilo značajno. I nikada nisam razmišljao da napravim neki rad da bi potencijalno moglo da bude negde pokazan, jer u tom slučaju bi možda nešto drugo smislio za Venecijansko bijenale, što bi možda nekako bolje se uklopilo u celu tu situaciju, što nisam uradio i što nikad ne radim. Dakle, uvek postoje neki, kako kažem, neki inicijalni, na nivou instinkta, odabir onoga čime se čovjek bavi u životu. Ajde, mislim, sada kad već pričamo o tome da je umetnik isto kao i bilo koji drugi čovjek ili vozač autobusa ima taj moral i etiku ili ga nema, kako, jer ti misliš da su tema kojima se baviš danas podjednako relevantne kao što su bile pre 10 godina, mislim, na ove teme naše prošlosti, i da li su ovo sad nove teme koje se za tebe javljaju neki, kako kažem, slučajan ili nameran izlaz, odlazak u neku drugu stranu? Pa, ja stvarno ne znam da li su one, mislim, ne vidim da su te teme bile nešto mnogo prisutnije pre 10 godina, da sad više niko nema interesovanja za tim. Što se mene lično tiče, meni je stvarno značajan kontinuitet u radu, dakle da to što radim, da na tome radim i nikad nisam razmišljao na neke kratke staze šta bi možda bilo interesantno, već sam uvek nekako, mislim, imam taj rad koji gradim već skoro 10 godina, mislim, kako kažem, stalno ga dopunjujem i tako dalje, dakle to radim iz nekog vrlo, da kažem, ličnog... Zato što imaš potrebu. Da, iz neke potrebe, dakle, i to me uzbuđuje dok sedim ovdje, dok to radim, dakle,
tome na neki način ispunjavam se, što je prilično prozaično možda, ali, ali je tako. Sarađuješ jako puno u poslednje vreme sa arhivom Kubrikovim, a u toku ti je i projekat vezan za bioskop u Prizrenu sa tim plakatima. Kakav ti je, ti se menja odnos kada radiš sa, kako kažem, nekim drugim politikama, malo manje škakljivim, ili, ili je pitanje nekakvog iznutra samo osjećaja? Pa što se tiče tog Kubrikovog arhiva, to je poprilično da isto tako došlo nekako spontano, da sam uopšte došao u taj arhiv i da su mi pozvali da napravim rad vezan za arhiv. Ali sa druge strane, iako moram priznati da nisam ta vrsta Kubrikovih fanova, fanatičnih, ali mi je uvijek bio interesantan i značajan način na koji je Kubrik koristio nasilje u svom radu. I kada sam krenuo da pretražujem taj arhiv, u stvari su se neverovatno puno tog materijala se preklapa sa nekim materijalima koje sam nalazio, recimo, u Haškoj arhivi. Ne znam, kao mapa snimanja, što je na engleskom shooting, jel? Gde su raspoređene na mapi kamere iz kojih pozicija one snimaju, odnosno pucaju, su vrlo slične s nekim mapama i sa nekih ratišta, ne znam, ja. Da ne napravim konkretno na što mislim, ali dakle, vrlo ima tu preklapanje, to je meni fascinantno i zapravo pokušam da insistiram na tome da što više tog materijala iz te njegove arhive nađem gde bi nekako probao da napravim taj neki link između nasilja koje je s jedne strane kod njega vrlo, da kažem, artificijalno, ali referira na stvarno nasilje i s druge strane ovo nasilje koje je stvarno, a koje ja pokušavam da vratim u polje, ne znam, neke umetničke imaginacije ili već čega sve ne. Za kraj, šta je za tebe prostor slobode i da li se razlikuju umetnički prostori slobode od ličnih prostora slobode, ili je to jedna te ista stvar? To je svakako jedna te ista stvar, a ti prostori slobode bi pre svega po meni bili simbolički prirode, dakle ne fizički u smislu da sad sam ja ovde u svom prostoru i govorim šta hoću, ali prostor slobode kada se, kada neko ustane da se pobuni protiv nečega što je zaista veliki problem, a da pritom rizikuje sve što je ikad uradio u svom životu. Jel si slobodan? Pa mislim, trudim se da budem.